današnji susret sa Rama je više zbog vas, da možete tamo malo uvodimo i da je tako neka pitanja koje imate. Ja mislim da je s drugih strana i red da se sumira 2012. godina. 2012. godina je bila godina izbora i to je izbora na svim nivoima. Birali smo i predsjednika države i novi republički saziv i lokalne samouprave. U Pirotu je to proteklo onako kako smo očekivali. Mi smo počeli godinu da radimo normalno, evo završavamo normalno. Donali smo i budžet za 2013. godinu u kom su sadržani mnogi planovi za narednu godinu. Planovi u oblasti sporta, infrastrukture, socijale, ne zaboravljajući ni škole, ni medije, ni dečji vrtić, tako da bit će to osnova za normalno funkcionisanje grada u narednoj godini, ali ćemo pokušati naravno i saradnju sa drugim institucijama kao što su ministarstva, prekogranični fondovi i tako dalje. Sve u svemu, 2012. godina je bila teška, upudljiva i na kraju uspešna. Ja se zahvaljujem svim mojim saradnicima. Lokalni parlament je delovao normalno u starom novom sazivu. Sve sednice skupštine su se završavale u jednom danu sa dnevnim redom koji je usvojen većinom glasova. I tu su i moji saradnici, možete i njih da pitate za ocenu ove godine. Možete vi neko pitanje stavno da postavite, ali od mene ovo je možda toliko. Evo i od mene da svim sugrađanima građane možete prilagođavati zdravu sreću da bismo što ovu godinu. Ako pričamo o protekloj godini, po meni je bila jako teška, predsednik je pomenuo izbore, pa se onda došlo do određenih problema vezano za finansiranje projekata koje država Srbija ima ugovoreno sa nama i sa našim podizvođačima. Međutim, ono što je svakako dobro jeste da evo, krajem godine imamo dobre informacije, dobre vesti, da će sve ono što smo započeli svakako i završeno. Tako da, sve u svemu, ja prošlu godinu mogu da ocenim jako dobro s obzirom na sve ove teške okolnosti koje smo imali, a za naredno očekujem da bude dosta bolja. I ono što je neki nauk, možda neka poruka i državnim organima i svima, da izbori jesu izbori, oni se javljaju i dešavaju permanentno u određenom vremenskom periodu, ali život je nešto sasvim drugo, izgradnja objekata je takođe nešto sasvim drugo i to bi trebalo da ide potpuno nezavisno od izbora. Ako imate uredno potpisane ugovore, oni treba uredno da se realizuju na osnovu pravila grada, pravila struke i ugovora koje imate, a ne da zavise od izbornih rezultata, izborne volje i tako dalje. Evo, ja koristim priliku da svim građanima opštine Pirot, a posebno poljoprivrednim proizvođačima, čestitam predstojeće novogodišnje i božićne praznike. Želim da kažem da je Fond za razvoj poljoprivrede u ovoj godini uveo dosta novih mera koje se do sada nisu finansirane iz lokalne samouprave, kao što je premija za mleko, subvencije i regresi za kvalitetna priplodna grla. I mi smo u ovoj godini skoro 60% sredstava iz Fonda za poljoprivredu potrošili na takav način što su sredstva otišla direktno u džepove naših poljoprivrednih proizvođača. Spremamo puno novina i za 2013. godinu, gde će biti još više novca, tako da očekujemo i dobre mere koje će se realizovati u saradnji i sa Ministarstvom poljoprivrede i u saradnji sa drugim investitorima, pravnim licima koji su iskazali svoje interesovanje da sa nama udružuju sredstva. Pre svega mislim na Hladnjaču Lenada i na Nišku mlekaru, ali ovom prilikom pozivam i sva druga pravna lica koja imaju sredstava i žele da udružuju sa Fondom za poljoprivredu iz opštine Pirot. Mi smo tu da zajedno pravimo planove i programe. Evo, ja da vas pozdravim, ja sam poskoro na funkciju na kojoj sam danas, tako da nisam u 2012. godini, ja sigurno da je dosta dobro urađeno u 2012. godini. Moja želja da sve ono što nije bilo dobro u 2012. godini, kako na ličnom
sa pozicije u koju se sada uticati, makar malo da bude svima bolje, jer sa ovakvim sadanicima sigurno će imati mogućnosti. Još jedno, znači, sve slijevamo 2013. godina i sve najbolje.